Kaže, život, to je bol. Drvo također sve boli, ali uprkos svega, život, to je više željenje. Život je deficit. Obilje je smrt. Kad vidite zamro, pogled i odsustvo, bilo koje želje, gotovo je. Život je završen. Treba podsticati svoje želje dok god ih imaš i svega će biti. Stvaralaštva i svega ostalog, gladovanje produžava život. Sitost je bliže smrti. Deficit rađa divan osjećaj zadovoljstva. Kad sam gladan, kad držim dijetu, javlja mi se potpuno drugačiji odnos prema hrani i komadu hleba. Deficit je veoma važan u svemu, u slobodi. Deficit je potreban, čak i neophodan. Čim čovjek ima svu slobodu ovog sveta, postaje životinja. Ne treba misliti o smrti. Šta više, sa starošću njeno je prisustvo neophodno. Što dalje živiš, tim je interesantnije razumevanje toga da si konačan. Konačna je tvoja ispoljena i neispoljena suština. Mi ne znamo kako i koliko umiremo. Mislim da tamo iza crte postoji nešto što ostaje zauvek. Rekao bih ovako, hedonizam nestaje kad shvatiš da postoji život sa njegovim nasušnim hlebom i pticama koje pevaju, ali bez tebe. Naravno, to plaši. Ali dok teraš to od sebe, ti si živ. Ljudska prava, to je himera i lažno kretanje evropske civilizacije. Ovo je ogromna diktatura laži. Ljudska prava se nigde ne poštuju. Sve velike civilizacije su se izgrađivale na obaveznosti, ne mogu se staviti prava čoveka iznad njegovih obaveza. Oni koji ne ispunjavaju obaveze ne mogu imati nikakvo pravo. Pogledajte kinesku civilizaciju. Tamo su pre svega obaveze. Kad čovjek dobije sva prava, on grubo rečeno gubi čovečiji oblik. Šta je obaveza? To je kultura. Po mom mišljenju, liberalna evropska misao vodi prema propasti samo zato što je fetišizovala prava. To je put u pakao. Ja sam u tom smislu obskurant. Globalizacija uništava suverenitet država i naši gledalci, nažalost, po mom mišljenju, postaju Kinoamerikanci, jedu kokice tokom seanse. Zašto je sada tako glasan film? Jer svi žvaću. Hollywood snima filmove za žvakače, a ja za čitaoce. Zakon tržišta, kad potražnja određuje ponudu, to vodi ka uništenju kulture. Jer je potražnja uvek niža nego što treba da bude. Masovnost je pogubna. Čovjeku je svojstvena individualnost. Nije u zaludu Bibliji kazano da je put prema vrhu težak i uzan. Zbog toga sve se dešava u umetnosti jer tržište postaje sve masovnije. Čovjeku je lakše da živi bez napora, ali bez napora nema rasta. Često govorim svom sinu da ljudi koji čitaju knjige će upravljati onima koji ne čitaju. I često se pitam zašto, ako je visok BDP, smatra se da je država uspešna, ako je nizak BDP, to je sinonim katastrofe. To je velika iluzija. Može biti visok BDP, a nesrećni ljudi. Norveška je zemlja sa uspešnom ekonomijom i visokom stopom samoubistva. Ekonomija se meri ciframa, ali se njima ne meri sreća ljudi. Ja se meri ciframa, ali se njima ne meri sreća ljudi. Tržišna vrednost i ljudska vrednost, to su dve različite stvari. Svi se mi menjamo, ne menjaju se samo idioti. S godinama javljaju se druge iluzije. Zašto iluzije? Zato što svakih 10 godina govorimo, o, kakva sam budala bio. U 30. godinama misliš da si sa 20 godina bio glup, od 40 misliš da si naivan kad si imao 30, isto važi za 80.
Misliš, o, sa 70 sam bio jako mlad. U principu za muškarce je neprirodna želja da se dopada. To je čisto žensko načelo. Želja da se dopada nije samo prisutna kod glumaca, već i kod svih kreativnih ljudi. Pisaca, na primjer. Sve je vrlo individualno. Mislim da je Bunin voleo da se dopada, Anton Pavlović Čehov to nije mogao trpeti. Savitim ljudima koji mogu da nateraju druge da plaču bez sopstvenih suza. Za mene, u tom smislu, fenomenalan je Konstantin Simonov. Na internetu postoji video gde Simonov govori svoje stihove "Čekaj me". To je remek delo muškog talenta. Jer umetnik ne može biti nekulturan. Danas je to stvarno ozbiljen problem. Svi ozbiljni umetnici dobro su znali svetsku kulturu, poznavali su tradiciju, a tradicija to je ljudska mudrost. A no, inovatorstvo to je već rušenje tradicije. Pre nego što se sruši treba znati blockbuster, to je ono što je interesantno gledati, vrlo zanimljivo za gledanje, ali kad se film završi brzo se zaboravlja. A kad je film umetničko delo, tada, posle filma, ne želi da se razgovara, želi da se ćuti. Znate li šta je najskuplje za režisera? Ćutanje gledalca nakon filma. To je pokazatelj dodira sa onim što se rečima ne može izraziti. Čitala sam reči Andreja Končalovskog.